Lazi! Pa halo, kumić, polako, gdje žuriš? Štićemo. Halo, šti normalan? Bježim iz zatvora, vozi! Pa što nama ne kažeš, evo, krećemo. Jesmo, pobjeli smo, šta ćemo sad kumići? Vraćaj me nazad, ovo je samo bila proba. Gdje je ovaj taksi? Čekam ga par sata. A mene budala, ja nisam ni zvao taksi, ođe od njega zvati. Momak, dokle? Što te briga, kuda će, vozi? Bože dragi, svakakvi mušterija. Halo, koč, koč, kumić! Pa šta je sad bilo? Pravi šas, treba skrenuti lijevo! Pa što odmah ne kažeš da skrenem lijevo? A lijevo! Aj desno! Aj naprijed! Aj nazad! Štim smo, kažem ti duren. Dužen si 20 okrugla. Evo, 10 maraka. Pa halo, rekao sam 20, ne 10. Piti se, može, ti plaćaš pola! Ama ne može to tako, moraš da platiš 20 maraka. Ma ne imam više. Pa šta ćemo sad onda? Aj vrat mi nazad za cener. Evo ovdje izlazi. Aj vidimo se, idući put plaćamo papova. Ma u životu nisim u manje mušterija, već je budale. Viđaj tamo, oni cura. Znam ja ni, oni idu sa mnom u školu. Aj mi zezat. Dečki, što vi hoćete? Jeste li vi ovdje novi? Jesmo, mi ovdje idemo u školu. Vidi se, sama niko neće da se druži. Ha, ha, ha. Alo, dečki, nemojte da nas zezate. Jel šta će onda biti? Mi ćemo vas istući. Hoćemo li naučit pamet? Hajde! Ja sam novi ovdje u školi, ja sam mislio da možemo biti prijatelji. Što bom da budem prijatelj? Vidiš ti, ti si debel! Vidiš ti koliki si! E ti kad bio prijatelj, kad mislio kup sladoled. Ti pojel i moj sladoled i svoj sladoled. Nisam ja kriv što sam ja debel, mene je takvog Bog stvorio. Ti tako debel, nik me ne služiš. Ja sad bo nikad neš družiti. Joj, ni ovom je kontejner čovjek ne mere naći ništa da jede, barem pizzu, kakvu će vape. Koliko bi ono Moli ide od tamo? Onaj Moli sigurno ima para. Gle sad, sine, kako se pare vapeju. Alo, Mali, kuda skrenuo, a? Krenuo sam kuć. E, pa ne mreš ići kuć. Tekar kad meni sve pare koje imaš dadneš, onda tek moraš ići kuć. Ne dam ja svoje pare! Uje. Mali, kuda ti trčiš? Nek mi je čovjek napadao, ajem ga tamo, hoće da mu uzme sve pare. Aj, ustani i stani iza mene. Što? Ama rekao sam da ustaneš i da ideš iza mene. Dobro. Halo, Mali, da nisi vidio kakvog malog do, da mu otmem sve pare? Vidio sam ga, evo ga ovdje iza mene, imaš kakvih problema da ja i ti riješim. Aj, Mali, smaknem se, nemoj misli na živce, bit ćeš bijen i ti i on. Jesi li siguran? Aj mrš odavde, da te nikad više nisam vidio i nemoj da si ikad više dirnao ga malog. Jesi li dobro? Dobro sam, hvala ti. Rekao sam da ničemu ne služim, a pomogao sam ti. Bez obzira na sve što si meni govorio. Izvinoć, moja sam biti prijatelj.
prijatelj. Može, ako ćeš mi dati da pojim i tvoj sladoled. Dobro, hajde mar sladoled. Sini, šta ti to radiš? Koliko je 2 plus 2? 2 plus 2... 2 plus 2 je 5. Nije! Kako nije? Nije, rek 4. A vidi, baš je 4. Ti si glup! Sini, šta ti to radiš? Koliko je 2 plus 2? 2 plus 2... 2 plus 2 je 5. Nije! Kako nije? Nije, rek 4. A vidi, baš je 4. Ti si glup! Tatina plata. A nije to. Danas je 1. april. I to još mi mat. A nije, nego dan soli. Hajmo zazvat našeg brata. Hejmo. Braćo, aj vamo. Šta je? Ado ti ukro mobitel. A idem ga ja istući. Gdje je moj telefon? Šta ja znam? Daj moj telefon! Hajmo sad, tatu! Hajmo! Tata! Šte, djecu tebi zove? Seka uso bolesna! Razbole se! Mala, jesi ti bolesna? Nisam, što? Ma šta ona na dvojica glume onda? Jesu li vas zeznuli? Jesu! Sad ću mi vidjeti šta on glume. Mama se obišla u kuću podrum. Ba! Čekaj, tata, stani! Pa šalim se, tata. 1. april je. Nije se obišla u podrum, mene našli vi za kuće. No nije ni čujno kako je djata rotla. Mama! Tebi! Eno, sestra se obisla u podrum. Oj, pa kodi? Oj, prijatelj. Oj, šut, 1. april. Eno, obisla se u ovoj sobi. Oj, smisla da je podrum. Tata, ja tebi imam nešto za reći. Oni, šta zilaš? Reći šta je bilo? Ja sam trudna. U šta si rekla? Šta je trudna? A mrš mi iz kuće! Čekaj! 1. april! Ma šta je 1. april? Ma mrš iz kuće, što je sigurno je! Mrš! Ej ljudi, dobro došli moj novi video! Kupio sam sad novu biciklu i ja danas s vama govor kao ja njega busam. Idem na zadnju. Unazad.
od 24 sata na selu. Uživajte u ovome videu. Ide da nahranim krav. Ljudi, tiše, evo ovih kokoši od moje majke, sad ću im da ufatim.